I zdravo svima ljudi, dobrodošli u prvu epizodu Dirty Bomba na ovom kanalu. Ovo u stvari jeste i prvi gameplay na ovom kanalu, pa nadam se da ćete uživati. Idemo. Quick join execution. Samo što ću ja sad sačekam da se ovo sve počita. I evo ga, znači ljudi, ušli smo u igru. Samo da najavim, iako je ovo moj prvi video i iako imam samo jednog subscribera, hvala na tome, radit ću kada dođem do 500 subscribera, znači znam da ima još dug puta, ajde. Znači kada dođem do 500 subscribera radit ću giveaway Steam accounta sa Payday 2 igrom, da ona igra sa pljačkašima i tim sranjima. Ne! Jer moguće je me odmah ubio. Ajde ubi, to. Ništa, ja sam mrtav. Ne vjerujem. Dobro, znači, taj giveaway će biti kada dobijem 500 subscribera, zato što neću ja samo 10 subscribera pa odmah neki veliki giveaway. Znači, da. Taj Steam account sa Paydayom je u mojim prijateljima, to ono, tražite ako ćete jokscsgorage.com pa ćete vidjeti u prijatelja, mislim se zove Pro Skills ili Number One, nešto tako. Da, pardon. Dobro, malo u igri, ovo je ultimativna igra. Ja pored ove igre imam i CSGO, pa ako budete htjeli da to igram nekada, možete samo da kažete. Opa, evo da, povedali smo rundu. Vidi, a dobro, nisam jedini koji umro. Ništa idem dalje. Ja igram na veoma malim settingzima, onako, grafike su pomalo usrane. Igram na 806, ono, zato što kompjuter jednostavno je slab. Smo nije kompjuter, nego laptop. Dobro, idemo mi. Evo da, Airstrike. Da odmah baci. Iako sam bacio ni zašto. Ja, fuck. Ovdje najviše volim kad sam. Ne! A zar je mogu se opet? Vidim sve. A mislim stvar. A znate kako sam ga imao je možda 3 HP-a ostao. Znam sad dok ću imati, dok ne dobijem prvi kill. 1 kill je dovoljno. Ova igra samo ono, pošto ja igram u veoma lošim, da kažem, uslima, ne izgleda baš nešto prelepo, ali ono ko se igra na very high grafik i izgleda ultra, onako, baš moćno. Igrica je free to play na... Fuck! Pravom dos, ne može vada. Ej... Ništa, mislim sam bolji sa bushwhackerom. Dobro čovjek. Ima i turet čak, ona se postaje. Što me sad ubilo. Idemo. Ako sam ja nekad bio u stvari prilično dobar u igri, sad nešto ne ide. Oh fuck. Vidio sam. Fuck, evo to je snajper. Da mi help, te glupača jedna. Izguba. Sad sam još za zadnje na tebe. Ajde, pomažite. Što?
puštenja, da. I što sam rekao, 1 kill. Opet smo izgubili. Idemo, mora 1 kill da bude, ajde, šta je ovo? Nikad na ovako loše nije išlo. Ne bi skonio. Kako koče, idemo. Da. Kad mi usred medik. Gdje ja da budem da mogu da dobijem 1 kill? Pa zar je moguće, ali nisam ušao. Pa zar je moguće da će sad ne mogu? Neće, dobro, ali si izgleda. Ne! A da li je ovo moguće? Hvala ti. Evo, imam još jednu uvijek i možda i njegovu. Šta više mogu ja ovdje? Šta je to? Opa, evo ga prvi kill i to first blood. Koja je ovo runda, ma? Finish assist. Koliko sam se ja tira sam odbio. A može 2 kila. Može i 2 kila, opa. Evo vam finish. Ne, bogam 3 kila ne može. Super, dobro smo. I više nego što smo htjeli, 2 kila. Ne može 3 izgleda. Sad me boli briga i da izgubim ovu rundu, a kako vidim izgleda ćemo izgubiti. Nećemo izgubiti, da. 3-1. Bravo. I mislim da je to bilo to za igru Dirty Bomb. Nemojte moram se komentarima da govorite kako ono, nemam pojma da igram, zašto stvarno nemam pojma da igram. I nadam se da ste uživali u videu. Ako jeste, like, subscribe, koment, share, bla bla. I vidimo se sljedećem. Ćao!